Dobra. Ovo vam je ulica Despota Stefana. Znači, odavde vam je studentski domovi su udaljeni, tamo je dole štrand na 300 metara, imate plažu, ovde imate neki kafić, uđete u helikopter, ovde ste nekad mogli ući u avion, kod cirkusa ne stajem, ovde imate školu i igralište, fudbalsko i košarkaško, ovde imate jedan lep tenis kafe, gde možete da se družite sa ljudima, ovde imate jedan park, lepo zelenilo, puno golubova, šetali ste divno, znači Dunav je jako blizu, vazduh je čist ovde. Ovde imate jednu saobraćajnicu gde brzo komunicirate između novog naselja, put toga i gore severa i juga dole prema Beogradu, znači jednu prečicu što bi se reklo, ovo je za decu malo jedno igralište, doduše u starijem stilu pravljeno, ali dosta vazduha, znači vidite, stan je ovde, gledajte, imate da se penjete, znači ne preporučujem srčanim bolesnicima visoke kategorije, pošto oni to ne mogu da se penju na stepenište, nema lifta. A vidite, možete doći kolima, parkirati ovde, možete tu negde parkirati ako imate kola, stan je tu, znači imate grafite tu lepo, znate da ste među mladima, na mladima sve to ostaje, vidite. Pogledajte kako tu gore, a pogledajte, ovdje imate jedan park gde možete se družite, to su sve ljudi limančani, prirodni, nisu neprirodni, imate lepo okruženje. Znači, jednostavno, lep vazduh, puno golubova, tu su i dečica, zdrave to. Ste dobri? E, vidite, ovdje se ulazi u stan, tu zvonite, to je četvrti sprat. Znači, imate stepenice, ta parkirana, nije to da voli beton, renovirani ospodni. I naravno, mora da se malo pešači, u zdravom telu, u zdrav duh, u cilju boljeg, srećnijeg, zdravijeg života. Lifta nema, naravno, hvala Bogu, lift mi ne treba, lift i kola su ista dva ubice čoveka koji ga ulenjuju i Tina Turner, pitajte na koliko stepenica se ona penje, pa onako izgleda 80. godini i zašto tako izgleda, na pogledajte nekog 80. godišnjaka koji iz kola ne izlazi i iz lifta uporedite. Eto, stigli smo, nije bilo puno tako. Ovdje imate jednu veliku terasu, ogromno je na cijele zgrade, nema što radi sunčate. Ovdje imate oazu jednu, oazu znači cveća, divno, kako je meni poklonjeno bilo. Međutim, meni je bilo žao da ono pati za društvo, možda se, možda se ovaj cvet zaljubio ovaj, ili se zaljubio ovaj, i sad ga ja nosim u karice, nema šanse. Ja sam ga vratio, bilo mi ga žao. Ima jedan veliki svetlarnik, znači,